3, 2, 1, otvaramo. Ljuta paprika. Kako jesti to? Ne želim da jedem to. Probaj prva. Ne, hajde bolje ti. Ne, ti. Dečaci idu prvi. Možda ipak ne. Okej, sad ću probati malo. Jao, ne podnosim ljuto. Jedi, rekla sam ti. Kako si okrutna. Dobro, probat ću malo. Šta? To nije paprika. Ali ona to ne mora znati. Jao, kako ljuto. Jadan. Ne želim da jedem to, ali moram. Hajde, diši. Sad ti. Super. Znači, kod mene čokolada. Divno. Sad ću pojesti sve odjednom. Kako slatko. Oho, kako psihosomatika radi. Čekajte, šta? Zašto je tako vruće? Gorim. Treba je hitno ugasiti. Smislio sam. Treba voda. Da. Eto. Kako si? Kako prija. Osjećam se odlično. Otvaram. Nemoj žuriti. Ja ću prvi otvoriti. Oho, kako cool. Sad ću je potrljati. Gde je Jean? Ej, gde si? Čekajte. Tamo su bombone. Gledaj. Sad ću ih sipati u usta. Da, to je baš ukusno. Wow, blago tebi. Slušaj, daj meni malo. Ne može, to je moje. Cicija? Dobro, pogledat ću šta je kod mene. Kakva lepota. Zanimljivo. Dođi kod mene, mala moja. Sad ću te potrljati. Wow, vidi, svetli. Neverovatno, pa to je Jean. Oho, blago tebi. Ćao, Jeanu. Slušam te, moje gospođo. Hoću ovakve bombone? Puno bombona. Važi, bit će urađeno. Gde će? Vrati se. Šta je to? Sa neba padaju bombone? Neverovatno. Moja želja se ostvarila. Wow, koliko bombona je dobila. Blago njoj. Da, tako sam srećna. Treba mi još. Još više bombona. Ja sam imao baš malo. To nije fair. Hajde, papir, kamen, makaze. Pobedila sam. Pa šta? Vidi, čokoladni kukuruz. A kod tebe? Da vidimo. A kod mene pravi kukuruz. Pa dobro, tvoj kukuruz je zdravi, a moj ukusan. Da, obožavam čokoladu. Ne mogu da se zaustavim. Blago njemu. Da, to je bilo fantastično. Hajde, kreni da jedeš. Ajoj, dobro, sad ću probati. To nije tako lako kao što sam mislila. Ne mogu da zagrizem. Mike, pomozi mi, molim te. Čekaj. Treba to pokriti. I potresti. I šta će biti? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Eto, tvoj kukuruz je spreman. I šta da radim? Da ga jedem ovako? Ideja. Sad ćemo spremiti kokice. Stavit ću dinamit. Zatim poklopac. A sad drži, a ja idem. A gde ćeš? Kakva dobra eksplozija. Oho. Šta je to bilo?
Možeš skloniti ruke. A sada otvaramo. Eto, vidi. Kokice su spremne. Nicole, jedi. Ja sam prvi. O, kuće. Šta? Kako slatko! Hoćeš ga pomaziti? Naravno. Preslatko. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i ja sam dobila kuće, ali čokoladno. Vidi. Sad ću ga probati. O, da. To je preslatko. Nicole, daj meni da probam. Da probaš? O, ne, to je moje. Izvini. O, cicija. O, kuće. Hajde da se igramo. Hoćeš koščicu? O, kako slatko. A, lopticu? Vidi kako je zabavno. Hajde. A, šta rade to? O, igraju se. Blago njima. Nema veze. I ja ću se igrati sa svojom kucom. Hoćeš koščicu? Nešto neće. Dobro. Onda trči. Hajde, kreni. Beskorisno. Hoćeš možda lopticu? Ili ovu kokošku? Jo, ništa neće. Dobro, onda ipak je bolje da te pojedem. Wow! Ova bela čokolada je prelepa. O, ne. O, kakav užas. O, jede kuće. Gledaj. Šta je, Mike? O, jadno moje kuće. Sad ima traumu. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Da, ja otvaram. Opa, vidi, kamera. Kako je moćna. Sad ću slikati nešto. I... O! Šta je spalo? Da, vidimo. O, oslepela sam. Kako si smešna, vidi. Šta? Hej, a zašto si me slikao? O, smislila sam. Mike, a slikaj nas zajedno. O, hajde. A sad ću ga uplašiti. Slikam. Sad ćemo vidjeti šta je spalo. Treba malo sačekati. Da, vidimo. Šta? Tamo je monstrum. Uplašio si se? Jesi normalna? O, vidi, Mike. I ja sam dobila kameru. Samo što moje nije stiva. Miriše super. Sad ću je probati. O, da. Prelepo. Jao, kakav je to blic. Šta? Tanjir je postao čokoladan? Sad ću ga razbiti. Da. Sad imam puno čokolade. Blago meni. Opet joj se posrećilo. Daj meni malo, molim te. A ne, neću. Sama ću sve pojesti. Onda ću ti ukrasti kameru. Ej, to je moje. Daj mi barem komad. Vidi, sve je postalo čokoladno. To je pravo čudo. Hajde, da probamo to. O, hajde. Neverovatno. Dobar dan, devojke. Donela sam vam kuće. Morate ga nacrtati. Jeste spremni? Jao, kako je sladak. Onda možete početi da crtate. Enid, moramo početi da crtamo kuće. Jao, nepopravljiva je. Dobro, počet ću da crtam. Prvo telo, a zatim zubi. To je važno. Dodat ću malo krvi, kao da je tek jeo sveže meso. A sada mogu obojiti kuće. O da, nacrtala sam užasno lepo kuće. Hej, Enid, probudi se. Jo, da, tačno. Hvala, Wednesday. Dakle, vreme je da i ja nacrtam kuće. Sad ću. Prvo obris. A zatim oči i usta. A sada mogu to sve obojiti. O, i
ispalo je preslatko. Sigurno ću pobediti. Vaše vreme isteklo. Enid, pokaži mi palačinku. Eto, pogledajte. O, kako zabavno kuće, a nije loše. A sada želim da vidim drugi crtež. Wednesday, moja palačinka će vas sigurno iznenaditi. A gledajte. Ajoj, to je užasno. Ne gledaj kuće. Možeš uplašiti naše malo kuće. Enid, ti si pobedila. Da, dajte mi brže moje kuće. O, tako sam srećna. Tako je mekan. I ima sladak roza džemper, kao kod mene. Imamo puno zajedničkog. Sada morate nacrtati barbiku. Jeste spremni? Ko najbolje nacrta, dobit će ovu lutku. A možete da krenete. Jel mi se smijete? Neću to crtati. Nećete me naterati. Ozbiljno? Pa dobro. To znači da nemam konkurente i sigurno ću osvojiti ovu barbiku. Sad ću je nacrtati. O, da. Šta je stvar? Pa ne, neću crtati barbiku. Ne treba mi. Izgleda da je stvar smislio nešto. Hoćeš sam da nacrtaš lutku? Dopala ti se? Wednesday te ne gleda. To je odlična prilika da nacrtaš lutku mjesto nje. Da, odlično ti ide. Direktorka će sigurno izabrati tvoj crtež. Koju boju odabrati? O, tačno, uzet ću žutu. Nacrtat ću lepu kosu. Mora biti dugačka. Da, tako je. Devojke, nemate više vremena. Enid, ti prva pokazuješ crtež. Eto, gledajte. Izvini, Enid, to je loše. Ozbiljno? Žao mi je. Wednesday, a šta je kod tebe? O, tebi pomaže stvar. Da vidimo. Wow, to je baš ono što treba. Bravo, Wednesday, pobedila si. Šta? Ne, stvar. Kad si stigao da uradiš to? Bezobraznik mali. Stvar se zaljubio u barbiku. Kako slatko. Zajedno piju čaj. Preslatko. O, kako ukusna pizza. Devojke, ko najbolje nacrta picu, moći će da je proba. Možete početi. Super! Prvo će mi trebati zelena boja. Tako je lepa. Nacrtat ću obrisanjom. Dodat ću crvene kobasice i crne masline. A zatim ću obojiti to sve. Da, super! Mogu da okrenem? Da, tvoja palačinka nije loša, ali moje će biti bolja. Prvo ću nacrtati osnovu za picu. Tako je. Dalje ide naranđasti obris. Super. Ostalo staviti to sve na tanjir. Wednesday to uopšte ne liči na picu. Bože, Enid, to još nije sve. Posebno ću nacrtati sve sastojke za picu. A posle ću ih poređati na picu. To će biti genijalno. Devojke, vreme isteklo. Enid, pokaži. O, tvoja pizza izgleda baš dobro. Wednesday, šta je to? Gde je punjenje? Izvini, ali pobedila Enid. Ne, čekajte. To još nije sve. Dodat ću nešto i onda birajte pobednika. Šta ćete sada reći? Wow! Da, ispalo je lepo. Enid, izvini, dajem pobedu Wednesday. Hvala. Tako sam gladna, nemate pojma. Dakle, probat ću pače. Izgleda super. O, i ukus je dobar. Cool. I ja bih voljela da probam. Pa dobro, ja imam svoju palačinku. I ona je ukusna. Devojke, trenutak pažnje. Morate nacrtati ovu divnu tortu u obliku Spidermana. Dajte mi je. Šta kažeš? Ne. Morate je prvo nacrtati. Vidim da vam torta baš treba. Onda pokrećem vreme. Možete početi. Dobro, ja krećem.
Prvo ću nacrtati obris uz pomoć crnog testa. Ispašće će veoma lepo. Da, tako je. A sad će mi trebati crveno i belo testo. Gledajte, pucam testom kao Spider-Man. Izvinjavam se. Dakle, obojit ću svog Spider-mana. A sad mi treba plavo testo. Wednesday, a šta je kod tebe? Ja već bojim svog Spidermana. Izgleda baš onako kako sam htjela. Strašno, užasno i odvratno. Kao što volim. Ni Enid ni loša. Znam šta da radim. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Isključi njen šporet. Enid, a vidi mi palačinku. Izvini, Wednesday, ali baš je strašna. Jesi uspeo? Odlično. Da vidimo ko će pobediti sad. Enid, nemamo više vremena. Da, tako je, završavajte. A Wednesday, da vidim. To je baš strašno, ne valja. Enid, a šta je kod tebe? Sad ću vam pokazati. Ne, nešto nije u redu. Kako se to desilo? Moja palačinka je uništena. Baš mi je žao. Jao, to je još gore. Ne mogu ti dati pobedu, a znači pobedila je Wednesday. Da. Wednesday, možeš uzeti svoju tortu. Zaslužila si. Hvala. Hoću što pre da je probam. Kako lepo. A kakav je ukus? Da, to je veoma ukusno. Mnogo mi se sviđa. Tako sam je htjela. 1, 2, 3. Pobedila sam. Šta je to? Nešto veoma lepo. Upravo ste, to je prelepi leteći jednorog. Hoćete ga? Onda ga morate nacrtati. Hajde, krenite. Odakle da počnem? Tačno. Nacrtat ću obris jednoroga. Moram dati sve od sebe. Nisam dobra u crtanju slatkih crteža, ali ipak moram pobediti. Obojit ću jednoroga. Mrzim šarene boje, dakle griva će biti siva. To je to. Sad ću ti pokazati kako se crta lep jednorog. Za početak ću uzeti ljubičasto testo i nacrtati obris. Da, tako je. A sad ću ga obojiti. Treba mi što više šarenih boja. Oduševljena sam. Pogledaj, Wednesday. Sad ću oslepeti. Ideja. Enid, vidi, tamo je pravi jednorog. A sad ću je odvrnuti poklopac. Tamo nema ništa. Okej, nastavit ću da bojim svog jednoroga. Ne! Moj jednorog pokvaren je. Wednesday, jesi to ti uradila? Ne, nisam. Devojke, nemate više vremena. Ostavite testo i pokažite svoje jednoroge. Mamice! Wednesday, opet me plašiš. A šta je kod Enid? Enid? Tvoj jednorog nije nikakav, izvini. Ponovo pobeđuje Wednesday. Možeš uzeti svoju nagradu. Samo da ga uhvatim. Da, imam ga. Nije loše, ali nije u mom stilu. Možeš ga uzeti. Devojke, imate novi zadatak. Morate nacrtati Mickey Mouse-a. Ako uspete, uzet ćete ovaj ranac sebi. Krenite. Ne treba mi ranac, ali mogu se barem zabaviti. Uplašit ću sve svojim užasnim crtežom. Takvog Mickey Mouse-a još niko nije video. Da, savršeno. Završila sam. Enid, a kako si ti? Ja sam tek počela. Smišljala sam kako ću da crtam. Moram dobiti taj ranac. Da, tako je. A vidi, Wednesday, ispada mi odličan Mickey Mouse. I veoma smešan. Direktorka će sigurno biti oduševljena. Da. Jao, kad će se vreme završiti? To je to. Želim da vidim vaše crteže. Pokažite mi. Trenutak. Eto, gledajte. Ne, to je užasno. A šta je kod Wednesday? Čekajte. Izgleda
Izgleda da Wednesday treba pomoć. Sad ću joj pomoći da prevrne palačinku. Hej! Wednesday, kako si smela? Znači dajem pobedu Enid. Stvarno? O, presrećna sam. A dajte mi moj novi ranac. O, da. Stvoran je za mene. Wednesday, jel ti se sviđa? Cool. A, direktorko, šta radite? Jau, izvinjavam se. Dakle, evo vašeg zadatka. Nacrtajte Peppa prase. Nadam se da ćete uspjeti. Možete da počnete. Odakle početi? Ne, ovim sigurno neću crtati. Koristit ću samo crnu boju. Prvo ću nacrtati glavu. Baš bih htjela da dobijem tu igračku. Cool. Tako je mekana. Daću sve od sebe. Ostalo je obojiti sve. I još malo. I da, završila sam. Svaka mi čast. O, tako brzo. Gledaj svoje posla. Dobro, dobro. Sad ću nacrtati slatko prase. A možeš učiti od mene? Pa gledaj. Odvratno. A meni se sviđa. Došla mi je ideja. Stavit ću Enid živu bubašvabu. Uplašit će se. To će biti jako smešno. Mamice! A bubašvaba! Kako je strašna! Marš odavde! Otišla je! O ne! Moja palačinka! Pokvarena je! Šta da radim? Kako je slatka. Jao, devojke, vreme je isteklo. Enid, da vidim. Ne, to ne može pobediti. Šta je kod Wednesday? Ni to nije dobro, ali svakako bolje od prethodne plačinke. Wednesday, pobedila si. Peppa prase, ideš kod Wednesday. Hvataj. Iz daleka izgledalo lepše. Enid, uzmi to. Hvala puno, Wednesday.